nije ni Bog za svakog, brate. Nije ni Bog za svakog, neko je sklon mračome krugu, lošem društvu, demonu i putu, grehu, bludu, kurvi i drugu. Neko jednostavno voli mrak, voli tu svoju izmišljenu laž, gleda i traži svaki znak, ali konstantno odbija Božji zrak. Nije ni Bog za svakog, jer Bogu treba neko ko je jak, a čovek je slab sam pred sobom, kakav će tek onda biti pred Bogom. Nije ni Bog za svakog, neko je sam sebi svoj Bog, a nekom je kreator jedini Bog, a Bog upravo želi takvog. Nije ni Bog za svakog, a nije svako ni za Boga. Neko odbija da bude nađen, a pita se zašto je izgubljen. Nekoga strah sputava da bude što želi da izađe iz okova mase. Pečete magle postojanja u drugim ljudima, igra senki bez šanse. Ne osuđuje se jer ga strah, a strah je upravo najveći greh. Gubi se poput lutalice, a Bog ne voli kukavi. Jer Hristova liga je liga jaki, Hristov se vojnik ne plaši ljudi. Hristov je vojnik potpuno bezbrižan, Hristov se vojnik ne plaši smrti. Niče je rekao Bog je mrtav, ubio ga je čovek jer ga nema. A ja sam rekao da nije za svakog, što je isto, ista ideja. Nije ni Bog za svakog, neko ne želi večni put, a nekom je kreator do veka, alfa i omega, boljeg apsolut. Nije ni Bog za svakog, neko ne vidi lepotu raja, padom i radom do Božijeg sjaja. Bog nije za one koji ne idu do kraja. Nije ni Bog za svakog, neko hoće i kola i šminke i zlato i klinke i slavu, izgubit će glavu, ali samo daj, čak i ako je to njegov kraj. Neko želi jedan put, jednu ženu, jednu šansu, Bog će mu to dati i više. Nekom treba jedan Bog, jedan cilj, jedna reč, Bog će mu to dati dok diše.